Stani jebote, da te jebo onaj kurac. Oho, kurac nije vam. Jeste? Jeste vam, da. Ajde ti sad skreni vam ovu ručicu. Majke ti ga spale.
Ovako li se parkiraš, jebem li ti mamu pičku smrdljivu. Ti jebem mamu pičku, onu tvoju. Beograd na rupama. Treba vodi jebao pasma.
da malo znać piće. Eto, jebalo vas, gospodara Vučića da vas jebalo.
nešto od glasa. Ajde. Sjedi. Kurac, jebem ti mamu.
uživi u lepom danu, bez obzira što je gužva, proći ćete sve brzo. S3 vožnja sa Ivonom. Otvorimo i treći sat našeg zajedničkog druženja. Ustrajni hitove i sam dobar zvuk, a svaku pesmu na topli krajeve, možda sad nema ni potrebe, s obzirom da je kod nas proleće već stiglo, sve je poludelo, sve je polupalo. Idemo, sad će Anđelina. Vozi me dok ima goriva, daleko
malo retrovizor. Slušali ste vesti prvo? savršeno uklopio ove vremenske uslove i stanje u saobraćaju sa muzikom, tako da slušajući ovu pesmu prsla sam, mi još uvijek nismo prsli, ali se saobraćaj onako uspilio, malo je napetije, zato što smo išli sa Novog Beograda prema Surčinu, prošli pored aerodroma i idući ga tamo vidjeli smo gužu, vidjeli koliko tamo ima automobila, nije to baš tako idilično kao u onim prospektima, međutim kada smo se vratili na Novi Beograd i prošli pored Studentskog grada, sada već pored Beogradske arene, mogu da kažem da je ovo sad ona klasična gužva gde nema zastoja, nema tih čepova u saobraćaju, ali gužva jeste veliki, krećemo se lagano, idemo u pravcu mostova gde je, što bi mladi rekli, najveća žurka u ovo doba dana, tako da kada se budemo čuli sledeći put obavestit ću te da li smo dalje na mostu, da li
nismo stigli do kraja mosta ili smo, ne da Bože, odustali. Ništa, čole čujemo se onda za nekih pola sata. Držim vam palčeve da pređete most što bezbolnije. A mi smo vas pitali da li ste nekada sreli neku poznatu ličnost u gradskom prevozu. A vi nam pišite 064 0202 200, SMS i Viber, kao i društvene mreže Facebook, Twitter i Instagram.